Franje Kuzmanović u 4:0. Obično treneri kažu kad su trening utakmice da je rezultat u drugom planu. Međutim, rezultat je naravno proizvod nekih relacija, rada, odnosa i tako dalje. Tako da, s obzirom da protiv Zaplanca Radničko uvijek igra teško do sada, ovo je prva ubedljiva pobeda Piroćanaca protiv ove ekipe koja zna čak i čvrsto da igra ponekad ovde. Kad kažem čvrsto, mislim i na još nešto, ali je to manje bitno u ovom trenutku. Čini se da se polako kristališe ono što ste juče tražili od kluba, to je da se zna na koga računate, ko je ovde i sa kim ćete u buduće raditi. Tako da smo danas videli dve ekipe koje će, rekao bih, činiti ono što sa kim treba da radite. Jeste, mi smo u trenažnom procesu, nismo smanjivali gas što se tiče treninga, mi smo i jutros imali trening, očigledno da malo se osetilo to i u igri u poslednjih 15 minuta i u jednom i drugom poluvremenu, međutim nama je u cilju da se što bolje fizički pripremimo, a normalno i uz to da polako počinjemo da pravimo neku fizionomiju igre. Ono što zadovoljava što su igrači bili maksimalno disciplinovani u zahtevima koje sam pred njih postavio i ovo što smo radili u toku ove nedelje. Sigurno da ovi igrači koji su danas izašli na teren će predstavljati okosnicu u narednoj sezoni. Kroz ovih par utakmica vidjet ćemo da li postoji potreba možda i da se još pojačamo sa nekim igračem, ali to ćemo vidjeti u narednim utakmicama. Sigurno su zahtevi pre svega bili, ja vas čujem šta tražite, da se ipak, kako vi to kažete, igra mirno na loptu, da se zna šta se igra, da postoji sistem, tako da sa te strane koliko vas igrači razumeju, da li već uspostavljate neki kontakt? Pa kao što sam rekao na početku, sigurno da ne može ništa preko noći, međutim ono što smo radili toku nedelje, prepoznao sam u današnjoj utakmici, sigurno ne u onoj količini koja će biti potrebna u prvoligaškim utakmicama. Međutim, dobro je da su pokušavali, sigurno da je i nekoliko akcija i prošlo i mislim da smo i par golova dali iz takvih situacija. Na nama je da insistiramo da još uvek tajminge popravljamo i tako dalje, ali u suštini za ovu prvu utakmicu sasvim dovoljno.